Dođi slobodno sam. Ajde. Ajde, nećemo niko ništa. Ne bojte se. Nema, razdvojili smo se, da se sastavimo svi svi. Ne bojte se, još otišli. 23 Omega. Nemojte kukat, neću, ali niko ništa. Možete biti bolje, molim vas. Ja. Dobro. 5 metara ovdje uzdužno. Ali hitno. Daj meni će. Nema više, pa nema. Isti koža. Sad ovo malo dobio, sad ovo malo. Pa ima ovo malo. Daj ovo cud. Isti koža. Sklonite se odavde. Žele, bit će prevezeni. Bilo da je malo, veliko, staro ili mlado. Ne bojte se ništa, samo polako. Neka prvo idu žene i djeca. Doće 30 autobusa, prebacit ćemo vas prema Kladnju. Odatle ste preći na teritoriju koju kontrolišu Aline snage. Ovako, ja sam upravo danas primio jednu delegaciju ove populacije ovde i oni su me zamolili da omogućimo ljudima, civilima koji hoće da napuste ovu teritoriju, da im omogućimo da pređu na teritoriju koju kontrolišu muslimani i Hrvati. I kamiona bit ćete premlačeni do Kladnje. Samo polako, spremni se da imaju sica i žene. Stari, Polako, čuje ženska što priča. Ajde, gosti djeca, polako, stani. Jedna od strana u sukobu. Koliko Dobre, majče, još malo naprijed, dobro. Nek izađe. Izlazite. Pa daj, nek ti! Nek ti zatvara, nek ti! Ima dovoljno. Ajde još gore, ali neka, ma nema. Opet, ajde, polako. Ajde. Nek stane, nek zatvori vrata sad u kuću. Ajmo kraj autobusa cestom. Nena, ajmo cestom na Žuljac i Smekanoviće po Kamiju, ajde. Da, Kamiju, dobar. Kamiju, Smekanović, Žuljac i Roka. Ajmo, ajmo. Gde poštara malo, poštara? Ajde, Mire! Niko ne zna.